Ćao, Dule, ćao, Aki. Dule, mogu da te zamolim da mi pozajmiš 200 dinara, fali mi za taksi. Ovaj čovjek nema da mi vrati kusur od 100 eurića, pa sam mislio da... Šta pričaš ti? Jesi ti normalan, bre? Kaki 100 eurića, bre? Blentovčino jedna. Prvo, rekao sam ti da ne dolaziš taksijem na Čuku, idiote jedan, na šta misliš? Šta sad da mu kažem? Jel imaš ili nemaš 200 kinti da mi daš, da mu dam? Ajde, ćuti, ubiću ti, jebeš i mater, ćuti. Aki, daj mu 200, ne, daj mu 300 dinara. Uzmi 300 dinara, ide kod taksiste, reci mu da ide i da te ne čeka. Si razumeo? Kako ću do grada da odem, brate, ovdje nema šanse da dobijem. Kako ćeš do grada? Pa mi ćemo te odbacimo do tošenog bunara, budalo jedna. Kakav kreten. Video je taksista, gleda, provalit će da nešto muvamo, ko već nije provalio.